Nenad Bačević, kinooperater Bioskopa Doma kulture, 17 godina prikupljao je filmske plakate. Otvorio je izložbu plakata u klubu Tvrđava u Pirotu. U kolekciji je više od 2.500 plakata. Sakupljam postere već 16-17 godine. Sakupio sam oko 2.500 komada. Mogu da ovde trenutno izložim oko 150, pa puta 3. Toliko može da vide. Koji je najstariji poster koji imate? Napolju što je billboard, on je star 12-13 godina, ogroman je i čuvat ću ga i dalje. Ove nedelje će biti izloženi posteri ili plakati DC i Marvel. Nema omiljene postere, kaže Bačević, dodajući da će posetioci imati priliku da kupe plakate koje ima u duplikatu. Sav prihod od prodaje plakata namenjen je za lečenje Dimitrija Pešića, Piroćanca kome je potrebna pomoć za lečenje. Meni je drago što prvi put u Pirotu ova izložba postoji i drago mi je što ćemo da prikupljimo novac za Dimitrija Pešića, za njegovo lečenje. Od 29. juna do 5. jula biće predstavljeni plakati domaćih i crtenih filmova, a od 7. do 13. jula plakati horor i akcionih filmova i trilera. Radno vreme kluba je od 15 do 20 sati, a klub ne radi ponedeljkom.